Ovo ime prvi put ga slušam. Znači, imalo geografski odrednici, imalo politički, imalo svekakvi i Lindenska Makedonija je nešto novo. I sve je ovaka na prva raka da se kaže, pa da, to je dobro. I... Se razbira. Samo razgovarame dodeka nešto, da. Barem del od informaciji ne, te stanat sigurni. Da, očigledno deka ne toku strašno kako što izgledaš na prvi pogled.